Dobar dan, ovo je jutarnja kafa uz kurir. Nastavljamo emisiju posle ove opuštajuće muzičke numere. Evo, u Srbiju dolaze razni strani investitori. Uglavnom, mamac za te strane investitore, kako smo čuli, jeftina radna snaga i visoke subvencije. Međutim, ono što nije dobro je što dodeljivanje tih subvencija nije potpuno transparentno, odnosno nije jasno ko, koliko i kada dobija novce i subvencija. A sa nama je Nemanja Nenadić, programski direktor organizacije Transparentno Srbija, čovjek koji budno prati šta se dešava sa svim tim ugovorima i evo sada je Transparentno Srbija došla do nekih rezultata. Kakvi su rezultati vašeg istraživanja, Nemanja? Dobar dan svima. Za početak, hvala na pozivu. Mi smo juče predstavljali istraživanje o državnoj pomoći. Ne, naravno, svih ugovora. Imali smo uzorak od nekih 20 preduzeća koje su dobile subvencije poslednjih par godina. I imali smo i priliku da donekle poredimo rezultate sa prethodnim istraživanjem na sličnu temu iz 2015. godine. Tu su se neke stvari promenile. Nešto na bolje? Pa ima i na bolje. Ima i na bolje, ima i na lošije. Sad ću pokušati da sažmem. Šta je recimo bolje? Tad kad smo radili tamo 2014. i 2015. analizu, nas je zanimala svrsishodnost. Da li, šta je uopšte definisano kao svrha, kao cilj? Zbog čega, dakle, dajemo subvencije? Zašto mi dajemo subvencije? Ko gleda da li su ti ciljevi ostvareni, kako su oni formulisani itd. I rezultati su tada zaista bili poražavajući. Tu se moglo naći sve i svašta. Šta su uradili potom? Izmenjen je zakon negde 2015. godine. Krenula su neka nova pravila i sada su ta pravila nešto jasnija. Sada je jasnije da se dodeljuju subvencije investitorima i da se gleda pre svega ulaganje i da se to ulaganje opet ceni uglavnom kroz ta davanja po radnim mestima, dakle da se zaposli određeni broj
ljudi, da oni rade tu određeno vreme, da imaju platu 20% veću nego što je minimalna zarada. I to su dosta precizni standardi, pa ih je lakše i pratiti. Znači, taj deo priče je bolje. Šta je, međutim, lošije? Informacije o samim ugovorima. Mi smo dobijali veoma često u prethodnim godinama, možda se gledalci sećaju, a novinari bi trebalo da se sećaju pogotovo, da su neki ugovori koje su naše vlasti zaključile bili skriveni u potpunosti od očiju javnosti, a da su onda makar delovi tih ugovora postajali poznati kada ih razmatra Komisija za kontrolu državne pomoći. I onda postavi na svoj sajt rešenje kojim se ta pomoć odobrava i tu onda smo mogli da vidimo, recimo, mislim da je za Air Srbiju ili za aerodrom Beograda je bio jedan takav ugovor koji je bio onako poluzatamljen, ali po prvi put su mogle da se vide neke informacije. Šta se sad dešava? Za Fiat ja mislim da i do dan danas nismo saznali. Fiat je stara priča i dobar deo se nije saznao. On je objavljen, nešto je objavljeno još davnih dana. Ali Fiat, ja mislim da je čak ugovor potpisan i pre nego što je donet ovaj zakon o kontroli državne pomoći. Tako da, da, naravno da je bivalo svakakvih primjera. E sad, šta je stvar? Ta Komisija za kontrolu državne pomoći od nedavno, praktično od februara, je rešila da ne razmatra individualna davanja stranim ili domaćim, mislim, u principu su, obično su strani, ulagačima, znači da ne razmatra pojedinačne ugovore i njihovu dozvoljenost, zato što je odobrila šemu državne pomoći, tu jednu uredbu, vladinu i tako dalje. E sad, posledica toga je da i taj izvor informacija koji su građani, istraživači, organizacije poput nas, novinari imali na raspolaganju, više ne postoji. I sada, ukoliko neko reši da sakrije podatak o tome da je data subvencija nekoj firmi, onda znatno je teže doći do tih podataka. Možemo nasumično slati zahteve vladi i ministarstvima, ali... Dakle, lako je da se sakrije, a teško je da se dođe do podataka. Lakše je da se sakrije. E sad, da li tu ima nekih malverzacija? Možda, ali mi verujemo da ih je bilo više ranije kada je... Dakle, dobra stvar je što je moguće da je moguće, da je sada manje malverzacija, ali mi to ne možemo da znamo, odnosno istraživači to ne mogu da znaju, jer je pristup tim informacijama... Manje se toga objavljaju napred. E, šta je tu sada takođe važno? Znači, imamo dve stvari. Prvo je pitanje uopšte svrhe tih davanja. Mi smo rekli, ok, sada je zakon definisao da se odmerava spram broju otvorenih radnih mesta i tako dalje i neko može da kaže, e pa, i obično ljudi kažu, e pa super je, otvoreno je 200 radnih mesta, zaposleno je toliko i toliko ljudi koji su bili na birovu. Ali niko ne vidi šta je na drugoj strani. Koliko koštaju ta... Koliko to košta. Vidi se koliko to košta, ali se ne vidi šta je moglo drugo da se uradi sa tim novcem. Taj novac je došao od nekud. Neki ljudi su platili porez. Pa možda bi ti koji su platili porez takođe zaposlili nekog drugog. A možda bi i neki naš privrednik ili preduzetnik da mu se daju takve subvencije verovatno nešto uradio. Pa da, to je dodatno pitanje. To obično postavljaju domaći privrednici. Ali generalno gledano, mi imamo s jedne strane neki novac se od nekud uzima. Ne može ni od čega da se stvori. Jel tako? Dođe taj novac u budžet, onda država odredi kome će da da i znači nemamo... Dakle, novac dolazi iz budžeta koji pune građani, poreski obveznici. Pune građani, pune milioni građana, a ovde je mnogo jasnije vidljivo ko dobija. I šta je ono što je bila naša, da kažemo, noseća tema uopšte razmatranja ove vrste? Koliko se te subvencije koriste i za neku političku promociju? Jer koriste se, svi znamo, kad god dođe neka kampanja, popularno je slikanje sa investitorima, taj Fiat koji si ti pomenuo 2008. beše, kad su bile neke izbori. To je bilo onomad u vreme, ne znam šta će. To je bilo na predizbornim spotovima, potpisivanje tog ugovora. Sada isto, znači kad je bila izborna kampanja... Polaganje kamena temeljaca, baš česta slika sad. Česta slika. Imali smo sada, da li za ove predsjedničke izbore,
jedan od tih ulagača je gostovao na mitingu vladajuće stranke. Zašto? Što bi sad neki privrednik tamo iz Nemačke, odakle god, poželeo da se meša u srpsku politiku? Šta sad ima? Niti glasa, niti... Tako je. Znači, to su neke... E, ali na stranu oni, obično to privrednici i ne rade toliko, nego koliko naši političari vole da se slikaju. Pa dođu i baš, recimo, u doba kampanje potpisuju ugovore, posećuju te firme, neke fabrike, otvaraju, seku vrpce i tako dalje. Ono što mi smatramo, a što nije baš toliko iluzorno, postoje čak i zemlje, čak i na Balkanu koje su zabranile takvo ponašanje, jeste da to ne sme da bude dozvoljeno. Kad je kampanja... A koje zemlje, izvini, molim te, koje zemlje na Balkanu su to? Namerno nisam rekao da ih ne uzimam kao pozitivan primjer, ali zaista ako pogledamo crnogorsko zakonodavstvo... Čak i Crna Gora. Crna Gora je svemirski brod za nas po onome kad su mi pričali kolege iz tamošnjih nevladinih organizacija šta sve imaju u zakonu zapisano. Znači, to su zabrane ne samo da se na ovaj način političari promovišu u dobu kampanje, nego svojevremeno su imali i zabranu dodatnog zapošljavanja, podele nekih socijalnih pomoći, novih, naravno, koji su postojeći korisnici, zapošljavanje u javnom sektoru i tako dalje. Pa dobro, kakva je onda njima predizborna kampanja? Onda je to onako neatraktivno, čim ne zapošljavaju. Ma imaju, verovatno, neke druge svoje mehanizme sad i ne primenjuju se ta pravila uvek. Ali hoću da kažem da je moguće predvideti norme koje će da zabrane takve situacije i da je to i logično. Pazite, kad kažete našim političarima tako nešto, oni kažu pa ne može država da stane. Pa neće da stane država ako ne ode premijer ili ministar ili predsednik opštine da seče onu traku da otvara fabriku. Može fabrika da se otvori valjda i bez toga. Ne samo fabrike privatne, nego mogu i putevi, i škole, i bolnice. Sve može da funkcioniše. Nema bez nijedno... presecanja vrpce, ne mora predsednik... Pa ne mora, pa zašto bi morao? Ja mislim da je... Pa... Ja to još nisam video da nešto proradi, a da neki predsjednik, premijer ili kandidat neke vladajuće najjače partije preseče vrpcu. A do kog to apsurda ide? Sad kad je otvoreno ono parče autoputa... Onaj deo koridora 10 ili... Ne, kroz zapadnu Srbiju. Aha. Ide, ona 42 kilometra. Tako je. E sad, šta je? To je bilo finansirano iz nekog kredita koji je Srbija zaključila sa Azerbejdžanom. Pa su i njihove firme također radile na tom poslu. Put je bio završen. I zvanična vest se pojavila, evo, put je završen, ali otvaranje će da bude za, na primjer, 8 dana. Zašto za 8 dana? Zato što su i naši i azerbejdžanski zvaničnici na nekom sastanku u Rigi. Znači, ne može, tih 8 dana se put nije koristio, iako je bio završen, znači ljudi se nisu vozili njime, pa da se put gradi zbog ljudi. Ne, put se gradi zbog ministara. Naših i njihovih, nije bitno sad. Znači, to je poruka. Razumijete, nije bitno sad, 8 dana čekali smo... Da. Što kažu, ali dobro, to je kao što su nekad sveštenici, popovi osveštavali onako nešto. Ovo kao da nas ne bije maler, jeli? Mora neki ministar da preseče vrpcu da bi to kao funkcionisalo, da bi to tako radilo. Mislim, jeste ono malo karikiramo, ali stvarno takav život živimo. Dobro, nisu ni sveštenici prvog dana kad se dete rodi morali da krštenju. Da, sačekaju. Malo kasnije, tako. 40 dana. Može dete živi pa dođe posle krštenja. Tako da može i drugačije da se radi. Tako da, eto, to su neke poruke koje smo htjeli da pošaljemo. Da ta politizacija nije nužna, nije nešto što se ne može zaobići. I s druge strane, da stvarno treba da se otvori jednom ta priča ozbiljna o tome koliko su te subvencije korisne i da li su one pravi način. Takvu raspravu nikad nismo imali. Da. Evo, gledao sam juče, vi ste imali tu konferenciju za novinare, pa sam gledao prilog na nekoj televiziji i onda druga strana je bio ministar privrede koji kaže da on ne vidi ništa sporno u tim subvencijama i da MMF i Svetska banka nikad nisu imale nešto kao protiv toga. Dakle, po njima je to sve u redu. Mada, kakve veze MMF i Svetska banka imaju uopšte sa tim? To je neka, da kažemo, ovde naša stvar. Ono. Pa trebalo MMF. Bi valjda da bude naša. Negde su i naše pare. Jel da? Oni imaju, MMF i Svetska banka, imaju ponekad korisne savete u smislu štednje. I
Međutim, stvari idu kod nas do apsurda. Mi smo budžet usvajali kasno zato što se čekalo mišljenje, ne znam sad da li MMF-a ili Svetske banke. Probili smo rokove iz našeg zakona. Mislim, to je ipak neki apsurd, jel da mi pregovaramo sa takvim institucijama, da li će biti, ne znam, koliko će biti plate u javnom sektoru, kolike će biti penzije, kolike, mislim, to stvarno nije baš pohvalno ni za jednu vlast. Ali dobro je negde, ja sam čuo kroz to što je ministar Knežević rekao, bez obzira na to, da postoji makar izražena verbalno, jel da, spremnost da se vidi šta to može da se unapredi, čini mi se u pogledu transparentnosti. Tako da mi ćemo već danas poslati konkretne predloge u Ministarstvo privrede, mada moram da kažem da smo ih slali ranije nekim drugim povodima, pa nije bilo baš pozitivnog odgovora. Pa da, slali smo oko javnih preduzeća. Dali smo neke konkretne predloge da se poveća javnost podataka o tome šta javne preduzeće rade. Ministarstvo privrede tu treba da postane, delom je već i postalo centralna tačka. Postoje neki izveštaj o radu javnih preduzeća. Ali u kom smislu, hajde da vidimo šta je vas interesovalo o radu javnih preduzeća? Šta je to što građani treba da znaju, a u stvari im je onemogućeno da znaju? Ovako, za javne preduzeća interesovalo nas je za početak elementarna zakonitost. I o tome smo dosta i pričali, to su ovi konkursi za direktore koji treba da se održe, koji su najavljeni još tamo 2012. godine. Dobro, pa i ta priča je kod nas ispolitizowana, da kažem, onako do kraja. Pa evo, vidim, tu su novine na stolu. Ima, negde sam vidio na naslovnoj strani, da li beše SPS pregovara, traži mesto u javnim preduzećima za buduću vladu. To je uvek bilo kao deo partijskog kolača, deo koalicijonog dogovora. To je nezakonito sada. Mislim, sad mogu gledalci da nam se smeju, ali nije sve jedno. Nije sve jedno ako je nešto svojevremeno bila i dugo godina loša praksa, a onda postane čak i protivzakonito. Od 2012. zvanično javna preduzeća, ta direktorska mesta, to više nije legitimno. Trebalo bi da ide preko konkursa. Nije legitiman partijski plan. Imamo uključenje gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Odakle zovete? Evo, zovem tu iz Medvedine, u komšiluku sam bukvalno. Hteo bih da vas pohvalim kao jedan veliko osveženje na našoj televiziji. Hvala. Ali u stvari je to televizija naša. Imate sjajne goste i nastavite tako. Volim vaš način komunikacije i razgovora sa gostima. Dozvoljavate da pričaju. Imate, ako neke stručne goste dovedete, onda zamolite gosta da pojasni gledaocima, da ne bude mnogo stručan. Da bi meni bilo jasnije. Pa, da li je sad i vama jasnije? Onda ste vi pravi narodski čovjek i to je ekstra. Onda za nas sve susedimo kraj malih ekrana i pratimo vašu emisiju. Nemam neko pitanje za gosta. Tema je sjajna i nadam se da će oni to pojačati, malo da pritiskaju te korumpirane, da budu više transparentni, da nema toliko korumpiranosti i tako dalje. Hvala. Hvala vam. Hvala na javljanju, hvala što nas gledate. Prijatno. Prijatno. Dobro, ako možemo da nastavimo. Da, naravno. Pa javne preduzeće, da, rekli smo ta elementarna zakonitost. Znači, to je nešto što, mislim, valjda je preduslov bilo koje druge priče. A šta smo imali u stvarnosti? To je vrlo značajan korak. Jedna od najvažnijih stvari što je ova sadašnja vlast uradila, da su doneli taj zakon, a nisu ga poštovali uopšte. Znači, da, to je, sećamo se kada je bilo donošenje tog zakona. To je baš bio jedan iskorak napred. Kako ne? Mislim, mnogi su i tada sumnjali na samom početku da će od toga biti išta. Bilo je dosta tih konkursa koji su nesumnjivo namešteni. U mnogim opštinama javi se samo po jedan kandidat. Pa i to je, ni konkurs nije garancija, ali ipak je jedan jači stepen ka toj kontroli. I šta je onda bilo? 2013. godine su raspisani, konkursi nisu okončani mnogi do dana današnjeg. Onda 2016. donet novi zakon. E sad, onaj prvi je zakon imao rok da se konkurs do kad mora da se raspiša, nije imao do kad mora da se završi.
ovaj zakon sadašnji nema rok do kada mora da se raspiše, ima do kada mora da se završi. Tako da su... Pa, dobro je bilo da oni iskompiliraju ta dva zakona i bilo bi dobro. Nisu završeni ni do sada, eto, to je što se tiče toga. Ali pitanje je bilo i drugo. Šta je to što građane zanima ili što nas zanima? A što ne možemo da saznamo? Šta je to što mi mislimo da bi građanima trebalo reći? To je upravo nešto što smo pisali Ministarstvu privrede. O čemu se radi? Ova preduzeća javna, oni pripremaju neke izveštaje tromesečne o svom radu. Onda bi vlada to trebalo da razmatra, te njihove izveštaje periodične, dakle, i da donosi neke zaključke. Zašto je to važno? Zato što o uspehu javnih preduzeća se priča u najboljem slučaju oko toga da li su oni gubitaši ili su imali neku dobit, koliko su uplatili u budžet i tako dalje. To nije suština. Javna preduzeća postoje pre svega da bi pružala neke usluge građanima. Privatna preduzeća su tu da budu profitna. Da zarađuju, javna, ok, ako su monopolisti i koriste neki položaj, naravno, treba i oni da imaju neku dobit da ju uplate u budžet. Ali javna preduzeća prevashodno služe da imamo kvalitetnu vodu, da imamo dobar gradski prevoz, dobro grejanje i tako dalje. Ali u stvari, kod nas u stvarnosti, javna preduzeća služe kao deo partijske podele koalicionog kolača, da se namire koalicioni partneri i onda su praktično kao jedna partijska kasa. Mi smo imali primere takvih zloupotreba da partije na vlasti isisavaju novac iz određenih javnih preduzeća koji ide nešto u partijsku kasu, a nešto u privatne džepove. Upravo tako. Pa bilo je nekih baš drastičnih primera. Naročito kad su neke koalicije, onako pa treba zadovoljiti sve partnere. U Novom Sadu je bio jedan drastičan, baš onako da su uzimali javne preduzeće pa pozapošljavali. Kako beše ona partija, zaboravio sam više, jedna manja tamo što je bila u koaliciji, što je bila jezičak na vagi, da ko će formirati vlast. Nije ni bitno. Znači, to se dešava na svim nivoima, sasvim sigurno, i to je ono suština informacije koju mi treba da dobijemo u javnim preduzećima je kako oni posluju, ali ne samo finansijski, nego kako ispunjavaju svoju funkciju. I onda, kada čujete, recimo, dobro, postoje javna preduzeća i preduzeća koje su DOO, AD, nije bitno, znači koje su organizovane na drugi način, ali su u državnom vlasništvu. Ako čujete da, recimo, EPS posluje ovako i onako, pitanje glavno za EPS je da li oni obnavljaju, recimo, te izvore, te svoje elektrane, hidroelektrane, termoelektrane, kakva je njihova proizvodnja, koliko su efikasni u tome. Znači, da li tu nešto može da se poboljša, kakvo je... Razumete, to je ono što je suština informacije koju mi u suštini nemamo. Mi čujemo da je bivši direktor kupovao neke Audije. Da. To jeste zanimljivo, ali bitno je kako stoji Đerdap, je li tako? Kako stoji Kolubara. To je još bitnije od toga. Jer to nije autotransportno preduzeće, već pa, energetsko neko. Da, ali ovo, taj Audi vredi, ne znam, 100.000 evra. I ne treba da se bahati rukovodstvo i da kupuje skupe automobile. Ali ta elektrana vredi milijarde evra. I treba da znamo u kakvom je stanju i da se brinemo o tome da bude dobro. Da. Pa dobro, kod nas je osim toga, ajde, sad razgovaramo o javnim preduzećima, rekli smo svašta, i to je nekako uvek povezano sa korupcijom, koja je kod nas onako, kako da kažem, i uvrežena dosta, čak smo i mentalitetski, čini mi se, skloni tome, onako da kao kod lekara podnesemo nešto, ali... Korupcija u institucijama je također kod nas i dalje na visokom nivou, tako da ove godine vaša organizacija je ocenjivala onaj indeks percepcije korupcije i mi smo na 72. mestu. A da, tako nekako. Ali na odnosno, taj indeks je 72. Ne, 72. mesto, a indeks je negdje oko 40, da li 42 ili 41. Da. To su sitne razlike, od godine do godine se veoma sporo menja. Mi stagniramo tu u stvari već nekoliko godina. To u stvari, to istraživanje radi Transparency International. To je međunarodna organizacija čiji smo mi član i radimo, sarađujemo naravno u tome. Mi te podatke dobijemo i tumačimo ih onako kako mislimo da je naj
prikladnije i najsmislenije kako bi se u Srbiji napravile neke korupcijske reforme. Imamo još jednog gledaoca, uključenje. Dobar dan, izvolite. Alo, dobar dan. Dobar dan, odakle nam se javljate? Iz Beograda, iz jednog prigradskog naselja. Izvolite. Ovako, hvala vam. Ovako, ja hoću da pohvalim vašu emisiju. Znači, od sad naša televizija je i moja. Hvala, ne znam šta da vam kažem. Stalno jutarnji program sa vama. Hvala, jel imate neko pitanje za naše goste? Imam pitanje, ali nemam pitanje toliko koliko imam neku konstataciju i pohvalu na ime Nemanje Nenadića i transparentnosti Srbija, pošto ja volim sve transparentno. Znači, sve da se objavi, sve da se zna, a ne da se krije od nas građana ništa. Znači, ne znam kada će to biti moguće. Uvek se tekuća vlast izvlači na prethodnu i tako dalje. To je u nedogled. Tako je celog života. Znači, od kad ja živim, a ja dosta živim. Tako da bih ja pohvalila Nemanju Nenadića ispred transparentnosti Srbije. Juče sam ga gledala u pravom uglu kod Ljubice Gojgić na RTV-u i oduševio me. Oduševio me čovek, pritom je jako kulturan. Kulturan iznad svega. Znači, što ja jako cenim i njega treba postaviti na neko, ajde kažem, viđenije mesto. Međutim, ne znam šta bi radila transparentu Srbija bez njega. I to je tako u nedogled. Znači, nemam šta da dodam, nemam šta da pitam, sve je jasno kao dan, samo ne znamo kako da isplivamo iz toga. Naći ćemo se i tu, gospođo, prvo da naučimo da plivamo. Tako je, tako je. Znači, bilo koji stil, znači, kraul, leptir, ne znam, delfin, nije bitno koji, samo da isplivamo. Znači, ja želim Nemanji Nenadiću i vama, naravno Femiću, u Kuriru sve najbolje, a Nemanji Nenadiću u transparentnosti Srbija samo da izdrži do kraja. Znači, da bude uporan i njegova organizacija, naravno. Hvala, hvala veliko. Hvala vama, znači od sad vas gledam redovno. Znači, imam jedan predlog, da pozovete ovih dana, znači u budućnosti, ajde kažem, malo sam se zbunila, i Sašu Janković. Pa evo, vidjet ćemo, pozvat ćemo gospodina Jankovića, pa ćemo da vidimo da li ćemo moći da porazgovaramo i sa njim. Hvala, najbolje, drži vam pesnice. I vama i gospodinu Nenadić. Hvala, hvala što nas gledate. Evo, ja da se zahvalim još jednom zaista mnogo lepih reči. Mislim, najdraža mi je ova pohvala za kulturu obraćanja. A to jeste retko nekako danas. Ali to je stvarno nešto što nam najviše nedostaje. Možemo mi da se ne slažemo i da imamo drugačija viđenja, ali ako zapadnemo u tu opasnost da govorimo neargumentovano i nekulturno, onda nećemo rešiti sasvim sigurno ni jedan problem. I mislim da je to stvarno važno i da bi trebalo na tome da svi rade, jel da, i mediji pogotovo. Ali ovo, evo, gledateljka je primetila to da, odnosno, rekla kako se vi borite stalno. Eto, vi ste borci protiv korupcije, imate tako ta razna neka istraživanja koja nam ukazuju na razne negativne, uglavnom, nažalost, pojave u društvu. I nekako vam je nezahvalna pozicija u odnosu, recimo, na vlast. Jer vi ste stalno, kogod da je bio na vlasti, vas su ljudi koji ne prate toliko i ne razumeju šta radi jedna takva organizacija, posmatrali kao neku opoziciju. Evo ih ovi opozicionari. I uvijek nas opozicija voli. Da. Kad dođu u opoziciju, onda vas vole. Kad su na vlasti, onda ste vi oni drugi tamo. Dakle, je li vam to otežava ili je u stvari to nešto što vam govori kao indikator da vi dobro radite svoj posao? Dobro, može da bude indikator dobrog rada, naravno, ali to je negde prirodna situacija. Realno gledano, ako se govori o korupciji, ako se istražuje o tome koliko ima, gde ima, to je uvek kritika vlasti. Pa naravno, ne može opozicija da drži javna preduzeća. Tako je, ne može opozicija da bude nije u prilici. Možda bi htjela da bude korumpirana, ali ne može.
Tako da to je jednostavno u prirodi posla i u granicama očekivanja. Ono što međutim vlast može da radi, ako je mudra i što zaista jeste na neki način odraz i odgovornosti prema javnosti, ali verujem i mudrosti, jeste da sluša savete, predloge. Naši su zaista konstruktivni i mi idemo uvek sa time da kako neka stvar, neki problem može da se reši, ne samo da ukažemo prstom, evo, tu je problem. Da, vi niste kao što radimo mi, novinari, odnosno mediji, kažemo, objasnjamo nešto, evo ga, ovaj proneveri ovoliko. Pa, vi date i neka konkretna rešenja kako oni mogu to da isprave. Jeste, a onda se trudimo da i u medije uđe nešto od toga. Ali to medijima obično ne bude interesantno. Manje interesantno bude, jeste. E sad, eto, recimo konkretno i za ovu državnu pomoć i za javne preduzeća mi smo vrlo konkretne predloge davali. Ne samo za to, nego veoma često dajemo predloge i za zakonske rešenja dok su u ministarstvima i kada dođu posle u Skupštinu. Ali gledateljka je rekla nešto isto jako zanimljivo, da uvek se priča vlasti, oni koji na vlasti priča o korupciji svojih prethodnika. To zaista jeste tačno, nije prvi put. Ali ono što je za Srbiju karakteristično, da nema nekih sjajnih rezultata ili gotovo nema nikakvih, čak ni u selektivnoj borbi protiv političke korupcije. Evo, ako pogledate unazad koliko hoćete, možda i skoro 20 godina, pa ni posle 5. oktobra niko nije kažnjen za zloupotrebe koje su se dešavale tokom 90-ih. Da, nema, praktično nema. Bilo je ono prodavane cementare. Pa ne, ali pogledajte, ne samo privatizacije, direktne zloupotrebe. Bile su neke optužnice. Bio je jedan veliki izveštaj budžetske inspekcije tamo negde 2000-2001. godine. Od njega je par postupaka započeto. Ja mislim da li je bila neka konačna presuda ili ne. Za Kertes, ja mislim da je on konačno oslobođen. Mira Marković je u jednom od tih postupaka, pa zbog toga još uvek ne može da dođe zato što je nedostupna. Ali u principu niko živi nije osuđen čak ni iz tog doba. Promenila se vlast, bile su teške optužbe i za privatizaciju, za prve godine. Obično sa promenom vlasti viđamo neka nova lica iz prethodne vlasti na nekim optužnicama ili krivičnim prijavama, ali ništa se ne dešava. Pogledajte sadašnju situaciju. Znači, bilo je najava, bilo je nekih hapšenja, dosta ljudi. Pa jedno, bivši ministar Bubalo je, jel? Jeste, Bubalo, pa bivši ministar Dulić isto. Dobro, on nije hapšen, da. Nije, pa dobro, bio postupak. Da, ali... Jedini, ja mislim, ovaj Novaković, što je bio gradonačelnik u Novom Sadu, sad ima neku prvostepenu presudu. A koliko je bilo priče, to bi čovjek očekivao sad će biti, ne znam, 100 presuda za korupciju, koliko je bilo naravno, drugim rečima. Trese. Dakle, čak i kad se u potpunosti promeni ta politička stranka koja je na vlasti, opet nema ovaj nekih rezultata. Tako da, ja ne mislim, naravno, da političke stranke treba da vode suđenja, ali oni sami daju povoda da ih se pita šta su to uradili i zašto su optuživali prethodnike, gde su dokazi, gde su krivične prijave. Nema očigledno, nema čak ni takvih rezultata. A inače u normalnom toku stvari to ne bi trebalo naravno da bude posao stranaka nego tužilaca. Evo, moram da te pitam za jednu stvar. Onako, to mi je utisak bio i kada se desilo. Imali smo pre nekoliko dana, pre nešto više od 10 dana, zakletvu novog predsjednika, gospodina Vučića. I to je onako izgledalo jako svečano i šta da kažem, ono šta god ko misli o tome, to je jedan dan kad čovjek postaje predsjednik tu. I desi se jedna nemila scena koja stvarno nikome nije trebala. I evo sada imamo i snimke, identifikovani su ljudi koji su napali. Pazite, valjda je ovo slobodna zemlja, valjda se trudimo da izgradimo jednu modernu, demokratsku zemlju gde će na jednom mitingu podrške novom predsjedniku da dođu i neki ljudi koji će da razviju transparent gde je, ne znam, pisalo elita se raduje, a narod gladuje, ne znam šta je bilo. Došli su neki momci, pocepali to i ovako su grubo izbacili ljude, novinare. Znači, novinarka Danasa, Lidija Waltner, novinari Insajdera su bili tu, novinari Vajsa, novinari Espresa
i niko ništa nije reagovao. Evo ljudi, to su dakle ljudi na fotografijama, imamo ih. Da li su to policajci? Nisu, nemaju motorole. Kakvo je to obezbeđenje? Ko su ti nasilnici? To stvarno u interesu je, ja mislim, svih, pogotovo onih koji su organizovali taj skup, da se reši to, da se pokrenu postupci protiv takvih nasilnika. Mislim, ja kao pitanja iznesoh svoje mišljenje, ali nisam mogao da se suzdržim jednostavno. Pa, podržavam u potpunosti, naravno, imao sam prilike i sa Lidijom da pričam posle toga. Dakle, stvarno veoma neprijatna jedna stvar za svakoga ko to doživi, ali mislim da je to povezano sa onom stvari o kojoj smo pričali maločas, kultura obraćanja, kultura komunikacije, da smo mi, pogotovo kad su u pitanju te politički osetljive stvari, došli u jednu situaciju da tolerancija više nije baš vrlina, jel da, nego ima dosta agresije u tom javnom govoru. Se mora sve na silu. Mislim da je odgovornost ljudi koji su na vlasti pre svega, ali i svih koji učestvuju u političkom životu i u javnom životu, da snize taj nivo agresivne retorike, jer agresivna retorika može nekome da pobudi i želju da se agresivno ponaša. Možda bi neko bio agresivan i bez toga, ali svakako to je ono što političari mogu da urade, da smanje agresiju svojim nastupima. A naravno, za ovu konkretnu stvar slažem se u potpunosti. To je ponajviše organizatoru mitinga u korist da što pre vidi, da pomogne, jel, da neko otkrivanje, da se vidi ko su ljudi. Zašto se to desilo? Ja mislim da je to potpuno nepotrebna stvar bila. Pa, apsolutno, da. Mislim, pogotovo znamo da je novinarska profesija osetljiva i da novinari bi trebalo čak i posebnu zaštitu da uživaju. Pa oni su jednostavno ljudi bili tu, zatekli se na tom mestu, videli su šta su videli i jednostavno pisat će o tome, fotografisat će, objavit će. To je takav posao. Šta da radimo? Evo, svašta smo, dotakli smo se raznih tema, ali juče smo videli neko saopštenje isto iz kompanije Nelt. Sad njima su porušeni neki objekti. Ja nisam baš sad nisam siguran gde je tačno, ali čini mi se da je neki rejon gde se gradi ovaj Beograd na vodi, Savamala. Pa, tako sam i ja razumio da je tamo negde, ali ne znam gde je. Da li znaš ti neke detalje? Šta se tu desilo? Da li opet imamo ponavljanje tog slučaja? Ja sam video tu vest i razumeo sam otprilike ovako sada, da ne tumačim mnogo, ali za to područje Beograda na vode je svojevremeno negde pre možda i dve godine od sada, je li tako? Bio je donet jedan poseban zakon koji važi samo za to područje. Lex specialis. Lex specialis, tako zvani. I to je pogrešan naziv, ali sada to drugi put možemo malo o lex specialisu šta i kako. Šta je poenta? Znači, taj zakon je donet zato što je bila ideja ljudi iz vlasti da se na tom području za taj projekat i samo za taj projekat ne primene opšta pravila o eksproprijaciji. A opšta pravila o eksproprijaciji kažu da može, naravno, da se neko privatno zemljište uzme vlasniku uz pravičnu naknadu, ako je to u javnom interesu, ako je potrebno da se izgradi neki put, aerodrom, ne znam, škola, bolnica itd. Nije predviđeno opštim zakonom eksproprijacije, da se oduzima zemljište da bi se gradili neki stambeni objekti, poslovni prostori. Znači, to nije generalno stvar od javnog interesa. Možemo da nastavimo, samo zapamti gde smo i imamo još nekog gledalca na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ovde je Branislav Popović iz Zrenjanina. Pa da vam kažem, hvala Bogu i vama da mi konačno imamo neki kanal na kome možemo da čujemo i neku drugu istinu. Znate, pa ovo je valjda, ja sam video da je moto ove televizije, televizije istine. Da. I hteo bi nešto, ako je dozvoljeno, da vam predložim. Recite. Ovo je druga emisija tek sada. Imate vremena. Ja bih vas zamolio, ako možete, da uzmete one goste
koji su evroskeptici. Recimo, ja bih predložio, recimo Dveri da dođu, pa onda gospođu Sandu Rašković. Predlog prihvaćen, gospodine, bit će i to. I onda, biće i oni gosti, sigurno. Ne moraju da budu iz parlamenta, gospodin Branko Dragaš, profesor Komazec, to su svi ljudi koji misle dobro o ovoj zemlji. Eto, puno vam hvala i molim vas, dajte i njih da čujemo malo. Dogovoreno. E, hvala puno. Hvala što ste se javili. E, gde smo mi stali kod lex specialis, da. Je li tako? Sad, šta je tu bila poenta? Znači, taj zakon je donet poseban da se primeni na taj slučaj. To nije istina prvi put. Urađeno je negde 2011. nešto slično, kad je bila priča o gasovodu. Pa je onda za potrebe tog gasovoda isto bila predviđena eksproprijacija, ali do toga u stvari nije došlo u potpunosti, jer Južni tok na kraju nije izgrađen. Elem, da se vratimo na ovu priču. Sada se poziva ova kompanija na to da njima zemljiš, da njima ta imovina nije oduzeta radi javnog interesa, jer u međuvremenu ta firma Beograd na vodi, koja je bila u startu osnovana kao 100% vlasništvo Srbije, više nije 100% vlasništvo Srbije, nego je 32% vlasništvo Srbije, a ostatak je u vlasništvu nekih firmi iz Emirata, jel, već koje su. I sada to je otprilike tvrdnja ove kompanije, tako sam makar shvatio, da to više po njihovom mišljenju nije po zakonu dozvoljeno. Da li su u pravu ili ne, moram da priznam da nisam proučavao. Da, ali interesantno je to. Jeste, dakle, drugim rečima, da, oni kažu da su nam uzeli odmah tu našu imovinu. To bi bilo u skladu s tim lex specialisom, a sada više nije. Otprilike tako sam razumio njihove argumente. Da. Moguće da su pravu, treba videti zaista, ali generalno kad je reč o tom zakonu, mislim da je to veoma loše. Bez obzira šta komisija o projektu Beograd na vodi. Zakon o ekspropriaciji ili ovaj... Ne, lex specialis. Znači, šta god komisija o tom projektu, ima ljudi koji ga vole, koji ga ne vole, nije bitno, ali zakon donositi za jedan slučaj, to nipošto ne sme da se radi. Znači, to je suprotno svim pravnim načelima i nema ni potrebe na kraju krajeva. Može da se donese zakon, da se kaže, evo, dozvoljena ekspropriacija za stambene objekte površine preko XY kvadrata. I onda imate pravilo koje važi za sve buduće slučajeve, a ne od slučaja do slučaja birate kakva će pravila važiti za graditelje i za investitore. To je unosi pravnu nesigurnost, stvara veliku štetu. Da. A na kraju krajeva nikoga nisam čuo ko bi želeo da Beograd ili taj deo Beograda uz reku ostane zapušten. Svako voli da se to sredi. Ali stvarno, ako želimo fizički da promenimo izgled nekog dela grada, hajde bar ako glumimo neku evropsku državu, da glumimo da to bude i pravno utemeljeno. Nemojte, sad je prethodni gledalac rekao da pozovete i euroskeptike. Znači, ne samo evropsku državu. Pa dobro, ali mi, nama je to strategija. Da, jeste, naravno, ali šalu na stranu. Evropska unija jeste nešto što može da dovede do toga da vladavina prava bude veća, ali nama treba vladavina prava, ušli mi ikada u tu Evropsku uniju ili ne. Naravno, ne zbog Evropske unije, već zbog nas, zbog naše sigurnosti, zbog sigurnosti naše dece, kapitala, imovine i tako dalje. Pitajte samo one ljude koji su eto doživeli to tamo rušenje u Savamali, kako je to, kako to izgleda kada za noć dođu ljudi sa bejsbolkama, fantomkama i ne znam, bagerima, poruše nešto. Mislim, to je... Ako smemo, samo kad si već dotekao tu temu, znači, pitanje šta treba da se radi na nekom području. To je isto pitanje koje ljude zanima iz raznih razloga. Naravno, mnogi ljudi su, recimo, za konkretan taj veliki plac imali ideje da ne treba da budu, ne znam, soliteri, da ne treba da budu takvi objekti, nego da bude, ne znam, neke druge vrste građevina. I za to je trebalo da posluži konkurs za urbanističko rešenje, da se osmisli. Međutim, to je takođe... Kao za fontanu, jel?
Za fontanu, vidiš, ne znam stvarno da li je bio neki konkurs. Da li mislim to negde, da su bili neki predlozi, ne verujem da je baš to bez konkursa. Pretpostavljam da jeste, ali sad nisam ovaj to toliko pratio. Znam da je svojevremeno bila ideja da se naprave podzemni neki prolazi, pa se od toga odustalo. Ne znam, da može valjda da se dođe do te fontane. Ne do fontane, ne samo od toga, nego inače, da ljudi mogu da prelaze. Tamo je stalno kolaps. Ali imamo gledalce i van Beograda, mislim, možda ih i ne zanima toliko fontana. Koliko ta poenta da treba ljudi da se pitaju i da ljudi žele da se pitaju na kraju krajeva i oko urbanizma, kako nešto treba da izgleda, ali i oko par. Jer nije sad sve jedno, sve i da odlučite u redu, evo, gradit će se poslovni kompleksi, soliteri i tako dalje, neko odluči da je to okej. Onda nije sve jedno kako ćete doći do toga, ko će da gradi, kako će da se gradi. Znači, treba da postoji neko nadmetanje, da ljudi daju svoje razne ponude. A toga nije bilo ovdje i to je problem. Pa evo, govorimo o tome već neko vreme. Dakle, trebalo bi da postoje konkursi za javna preduzeća, da oni imaju profesionalni menadžment. Ali mi to nemamo, već imamo menadžment koji odredi neka politička partija. Trebalo bi građani da se pitaju gde ide njihov novac. Naravno, nikad se ne pitaju gde ide njihov novac. Trebalo bi građani da se pitaju o urbanističkim rešenjima delova, pogotovo u kojim oni žive. Naravno, ovdje se građani uopšte ne pitaju o tome. Pitaju se, mi više slušamo investitore i ispunjavamo želje investitora ili ne znam čije, nego ljudi u čiju korist treba nešto da izgradimo. Dakle, mnogo, mnogo stvari i mnogo krivih drina koje treba, jeli, ispraviti. Na kraju krajeva, vi se time i bavite, niste jedini, težak je to posao. Pa dobro, mi pokušavamo ono što može da se radi da iskoristimo. Dakle, kad se otvori neka javna rasprava, mi se javimo i damo predloge. To treba i drugi ljudi da rade. Ne mora li to da budu organizacije. Može bilo koji čovjek ima pravo svaki građanin da se obrati vlastima da nešto traži. I ono što, međutim, nemamo čak ni uređeno, dovoljno je da ta vlast bude dužna, da svaki taj predlog razmotri, da da odgovor. To je nešto što se ne dešava. Čak i kad se ljudi okupe, imaju ideju da naprave neki predlog zakona, skupe potpise, pošalju u skupštinu, od toga na kraju ne bude ništa. Evo sad sam pričao s jednom koleginicom, pre par godina je bila akcija oko ovih porodiljskih dodataka. Da se ta stvar pojednostavi, da se isplaćuje direktno porodiljama, ne preko ne firma. Pa su prvo se ljudi tu podelili ljudi malo. Da. Pa dobro, bilo je potpisa da. I došao neki predlog i to nije na kraju razmatrano u skupštini. Onda se ljudi obeshrabre, daju neke inicijative, nadamo se predloge. Da će da bude bolje. To, Nemanja, hvala na gostovanju. Hvala. Sada ćemo da pogledamo vesti.